Trenutno se nalazimo na magistralnom putu na kom je brzina dozvoljena 60 km na času. Vozači to baš I nisu poštovali, vozili su brže, čak I preko 100 km na času. U blizini se nalazi škola I posledice te velike brzine mogu biti fatalne. Policija nije uvek tu da spreči potencijalne saobraćajne nesreće, jer vozači su ti koji treba da podignu nivo svesti o vožnji, uopšte o pravilima o saobraćaju. Tako da poštujte saobraćajne znake I poštujte pravila u saobraćaju.